Okej, samo da kažem, nikada nisam pio Prime, ovo je prvi put, tako da, ajmo, znači, ocenjamo Prime. Prvi Prime koji ću probati jeste crveni, zato što mi je crvena omiljena boja. Pisali ste mi da moram da promućkam svaki Prime, tako da, ajmo, promućkat ćemo. E sad, ovo nije energetsko piće, znači, ovo je ljudi sok, tako, ili sirup. Pišite komentare, primjer onda, el mučkavac, šta je ovo beše, sok ili energetsko piće? Znači, prvi Prime koji probajem je crveni. Evo, pakovanje, respekt. 1000 dinara, znači jedan sok, okej? Okay? Ajde, imamo. Okej. Okay. Svi može pozdrav Bogdana Popovića, probaj Prime. E, pozdrav za Bogdana Popovića. Ljudi, lajkite stream i udarite subscribe, još 700, uuu, kako rastu subovi. Igor Šabić, hvala na skarbi zemnicu, Mbappe, Milan Radović. Voli vas, brat, svi mi, hvala vam puno na podršci. Okej, okay, ljudi moji, znači, iskreno, hoću ovako da sipam lepo u čašu, da vidimo boju, da vidimo konfekciju. Ljudi, je li gaziran sok? I to mi recite, je li gaziran sok? Znaš da ne znam ništa o Prime-u. Ništa, nemam pojma, brate. Znači, probam crveni Prime, da vidimo. Iskreno, boja, tekstura mi se ne sviđa, jer nekako mi ono, nije mi jaka crvena, nego mi je ono nekako providno crvena, vidite. Znači, vi mene vidite kroz ovaj sok. Tako da, ajde vidimo, crveni Prime. Prvi put probam ovaj ukus, majke. Prvi put ovako neki ukus. Podsjeća me na neki sok do jaja. Podsjeća me jako na neki sok. Ljudi, aj molim vas. Čekaj samo sekund, što me zajeba autofokus? Alo, autofokus je tamo ja malo, znaš kao? Čekajte ljudi, samo da rešim ovaj autofokus. Podsjeća me jako na neki autofokus, ne autofokus, nego podsjeća me na neki sok. Hello, čekaj. Na koji sok, brate? Na jodi! Bravo! Ovaj crveni, isti jodi! Isti jodi, isti ukus od jodi. Isti. I ovo 1000 dinara, a jodi 60 dinara. Užas. Tako da, ljudi, crveni sok Prime vam ne preporučujem da kupite, zato što ako želite crveni da probate, kupite samo jodi, isti ukus. Okej, okay, idemo dalje. Ljudi, na redu je zeleni. Ajde, promo zeleni. Moramo da promućkamo svaki. Udarite like, udarite subscribe. Ljudi moji, iskreno, od 1 do 10, neka... Ja volim jodi. Ja volim jodi. Ali, brate, ako zenjamo, pravim cenu sve i... Od 1 do... Ne bi ga nikad više okupio, iskreno. Zašto, brate, 1000 dinara, a bolje preću kupiti jodi. Od 1 do 10, primjer ti dajem, što je najče i lep je. 6, ajde, 6. Neka šestica, ajde. Ljudi, lajkite stream, udarite subscribe, fali nam još 700 subscribera do 400.000, vata. Drugi sok koji probamo jeste Prime zelene boje, ajde vidimo. Ovo obećava, ovo je neko smrtljive čarape i neki step sok. Primjer ti dajem. Aj, sad ćemo da vidimo. Ljudi, zeleni Prime da vidimo. Opet, pića su sva providna. Znači, vi mene vidite kroz ovo piće. Tako da to mi se iskreno malo ne sviđa. Ali ajde da vidimo. Ali dobro, to znači da nije puno hemije ubačeno, valjda. Vata! Ljudi, udarite like, udarite subscribe, da vidimo crveni, to je zeleni, ovaj Prime. Svaki je sladak, brat. Negde sam pio ovako neki sok isto. Nije moj fazon. Deluje mi nekako jeftino sok. On ga žvaće. Pa pokušavam da skontam da li je dobar vibe. Sladak je dosta. Ovo je dosta sladak. A sad ćete vidjeti reći da puno serem. Da, neka limeta mu dođe. Mislim, kad bi bio baš ladan, da bi bio dobar. Ovaj mi je bolje od crvenog. Znači, zeleni je dobar, nije toliko loš, turira malo. Ali nije moj fazon. Nije loš. Od 1 do 10 sedmica, ovo je šestica. Ok, ljudi moji, sljedeći sok koji probamo jeste ovaj, znači, crveno, belo, plavi. Ajde da vidimo. Kaže, jodi od jabuke. Ima ukus hello jabuka. Pa bukvalno, da, mislim, ono... Ne znam, ja bi vam iskreno, ne bi vam preporučio da kupite, zašto je preskupa, brate, ono, ja vam iskreno sad kažem šta kako. Okej, da vidimo ovaj, ovaj mi deluje da je puno hemije ubačeno, evo ga, bele boje, ne znam koji je ukus.
Ajde, vidimo. Treći sok koji probamo, jeste. Ovaj ceh, hvala ti puno na 3 evra, ljubite. Brat, ljudi, udarite subscribe, udarite like. I još 700 subado. 600.000. 600? 400, bre. Okej, da probamo ovaj, ljudi. Like stream. A svi imaju isti ukus, jete. To je smiris. Ajmo. A ček da podignem. Nitro. Nitro. Ukus na neke žvake. Ovaj mi ima ukus na neke žvake. Neke ono... Ovaj mi je žvaka. Ovaj je žvaka. Ko da sperete zube? Nije moj fazon. Ko da si ono onim... Čunga Lumba ona. Nije mi... Ovo mi je preslatko. Ovo je loš. Ovo je najgori. Ovo je mi najgore, iskreno. Ko da si na onim vrteškama, onim Čunga Lumba. Ne sviđa mi se. Zeleni ima priču, ovaj užas, crveni, unako, dobar. Ajde da probamo plavi. Ala mi se ne sviđa, presladak je. Ova je baš loš, iskreno. Evo, znam da će neko reći, ja si mi, ti si ljubavar na KSI Logana Paul, zato što oni uzimaju pare na tebi. Ovo, na primjer, ti dajem, samo iskreno govorim, ovo je užas. Nemojte kupovati, ovo je katastrofa. Presladak je, buraz, ježim se koliko slatko. Bolje da pijem ono... KSI! Suck my dick! Šta si? Kill up for KSI. Ovo je bila šala. Ljudi, primjer dajem. Posljednji sok koji probamo je ovaj Vatikan plave boje. Da vidimo, znači... neki subscriber mi je rekao da je ovo najbolji, tako da, ajde vidimo. Lajkite, broću stream, još... ko se subscribe dobija pozdrav, znači udarite subscribe. Au, brate, mene boli stomak od ovoga. Ovo je užas. Ajde da probamo plavi. Posljednji plavi. Aaaa. Izvinjavam se, ja sam tunjevine Luka. Molim vas, nemojte zameriti, ljubi vas, brate. Nije moj fazon ovaj, nije mi moj fazon. Idemo plavi. Sim je samo ljubomaran na sokove, znaš kao? Okej, plavi da promo. Živi bili pa videli još... Svi da bog da živili bili jedno 50 godina, šta će više? Idemo plavi, nadam se da je najbolje, molim te. Ima specifičan ukus, majke. Ovo nije loš. Ali čekaj, ne mogu da skontam, brate. Više ukusi mi su se promešali. Čekaj, ljudi, da uzem malo vode. Stani. Jako slatko. Jako je slatko, brate. Ali plavi je najbolje, realno. Možda čak i zeleni najbolji. Ček da probam zeleni još jednom. Zeleni najbolji. Zeleni definitivno najbolji. Ovo je kod se devita plava. Nije loš plavi. Nije loš, ali ljudi, sve u svemu, evo moje krajnje ocene. Nisam se nešto oduševio, iskreno sam. Ali zanimljivi su, ali su mi preslatki, brate. Preslatki su mi, jako su mi slatki, brate. Sve u svemu, ljudi, moj favorit je zeleni, drugi je plavi, treći je crveni, čak i crveni, možda drugi, i ovaj je najgori. Znači, evo ga, ljudi moji, moji, kako se zove, redosladi. Evo ga, redosladi su ovakvi, to je to, brat. Čekaj, žena, prvom crveni, kaže, mešaj ukuse. Ma da, ovo je dobar, brate, ovo crveni kida, majke mi, koji je ovdje isti? Da, ljudi, znači, sve u svemu, zeleni, najcrveni, to je to. Respekt, ljubi, brat. Lajkite, brat, stream. Čemu mljackanje? Pa zato što hoću da osjetim taj aftertaste. Razumeš, to moram. Pomešaj sve. Ha, ne seri. Pa gde to da radim? Kaže, probaj sva 4 od 1. Ma, si lud. Nisiš, ajde, probat ću, brate. Ajde, ispunim želju, ajde. Probaj se sva 4 od 1, ajde. Idemo prvo zeleni malo. Ajde, da vas ispoštujem. Svi mi strah me priče, curi. I stariji od mene 3 godine. Što te strah, buras? Što te strah, ne razumijem, šta? Šta ti imat biti strah, buraz? Ono je najnormalnije biće, buraz, ono... Najnormalnije, ono... Ne razumijem, nema, ne treba da bude nikakav strah, buraz, ovo. Samo priđi, brate, i reci ja sam najjači. Znaš kao? Okej, ljudi, evo, pomešao sam sve, pa da vidimo. Ja ću umreti, ću na lečenje. Kaže, ti si lud, pa ja vas, ja vama ispunjavam želje. Ajde imamo. Pomešao sam sve prime-ove.
te nađem. Aj, ja budan samo... Jo, kako la... Beži, bre. Mnogo slatko, fuj. Fuj, bre! Šta mi govorite da radim? Jo, bre, ne mogu više ovaj ukus i prajmova. Preslatko, brate. Daj ti meni vode i to je to. Ljudi, dobrodošli u novi live stream. Ajmo 650 subscriber do 400.000. Udarite subscribe, braćo, još 650.